Htio sam ljudi s vama da podijelim to pljačku. Pljačka, bukvalno, znači, krađa. Znam da zvuči glupo, jer onaš, obično kad neko kaže pljačka, misli ono, uđete neku kuću i ukradete televizor, ukradete pare, ukradete, ne znam, slike, ovo ono. A znate što je gore od toga, da ti neko ukrade sve u životu materijalno, kad ti ukrade video? Da, to je najgore, znači. Ovo je neka digitalna krađa i opet, i to isto, to se isto smatra krađa, ja sam išao u dizajnersku školu i krađa logoa, krađa dizajna, to je sve ozbiljna stvar, zbog toga se ide na sud. Naravno, neće nikoga tužiti, ali eto, teo s vama podelim priču, desilo se to, da su nam ukrali video i na isti taj video su dobili 5 miliona pregleda i nigde nas nisu tagovali, nije fair. Pogledajte dokaze. I ostavili smo komentar džubre jedno. Da. Ja sam reportao taj TikTok, evo, pisat će negdje njegov username, vidite ko je to postavio. Ako možete reportiti vi, čisto da uklonimo taj video, mi smo slali TikToku, slali smo screenshot, da je to naš video, da dokažemo, džaba. Isto tako smo pokušali da mi uploadujemo taj video na TikTok i s obzirom da algoritam prepoznaje da je isti klip, naš klip su gasili, inače ono imao je jako malo pregleda, tačnije TikTok konta da mi kopiramo. Tako da sad ćemo pisati upravi vodovoda što kaže Bokan i naćemo te, Karlo, Panjko. Uj, ću! Ubriši video. Sam moram da gamer, čao vidim. Šta mi snima? Pa za vlog malo. Problemi sa kerovima. Problemi sa kerovima? Ti želiš da kažeš da je hlad problematičan? Ja nisam vidio više disciplinovanijeg kera od njega. Znam da sam pravilno rekao reč. Žena mi ispriča mi jednu priču s kojom ćete se poistovetiti. Gužva, stres, oblačenje, šminkanje. Samo želite da sedete u auto. Opusti se i uživaj, lak si radio. Sam se to da kažem. Okej. Čekaj, imam još nešto da kažem. Ja ne znam nijednu osobu, osim Vesića i mene, koja voli slogane i da ponavlja slogane tako u nasumičnim trenucima. Do duše, Vesić voli više citate iz 90-ih, a ja volim moje modernije. Ovaj video naravno nije sponzorisan od Naci radija. Ali kad god idemo u bioskop i gledamo filmove, obožam kad je ta reklama, najsmješnije mi je. Joni... Naci radija. Opusti se i uživaj, Naci radio. Ove video je sponzorisan od strane Naci radio. Idemo ljudi u žetnik. Si radio. Ne, znaš kako lijepo sija sunce. Opusti se i uživaj, novi ženik tu. Ostali li da glede, sramat. Opusti se i uživaj, tak si radio. Hits differently. Zašto ja spođem na si radio? Opusti se i uživaj, Naci radio. Znači, kad sad ne plati Naci radio, ne znam, bro. Nego, zamislam na Naci radio budem. Dario i Goca, subscribe na YouTube kanal. Sutra bude konji. No. Naci, slušaš? Slušamo ti mi. Idemo sad da pustimo hlada, pošto Nik živi u stanu, protiv svoje volje. Sad imamo da pustimo Nika će da reaguje na prostranstvo. Ej. Već reaguje na prostranstvo. Dosta jeći mi. Hvala za uvijek ćete pamtiti. Meni suzi idu od vetra. E sad kako uhvatili hlada? Idem ja probam, ajde. Gotovog zaboravim da imam pametno kira. Pogledajte tu Gocinu brzinu, ona je neče trenirala atletiku. Da li će joj pomoći, to je pitanje. Imale priliku i propustile. Meni si jako ide u WC da plačem u WC, evo. Tako da moram da uhvatim hlada. Stani, dođi. Kako je brz, vrati kometak. Stani, mali. Stani, bre. Goco, nema šanse da ga stigneš.
A Kratos, hlad, baš seljak, brate. Baš, aj mene tako udari, aj mene tako udari. Konj, babi. On nije normalno udari. Hlad, ajmo, aj kući. Prvo sam da ga navodim sa 10 dinara i došao je video da je 10 kao, a nije 1000, neću. Gde sa? Izašao napolje, hlad, nazad. Ja ću ga kolima stići. Hlad. Vrijedilo 10 dinara. Hlad. Upusti se i uživaj. Nećeš više biti na terenu. Dripo ti si preživao hlada. A, Dripo ti si preživao hlada. Hlad se trese lupom u srce. Puku ga adrenalin, nije trčao mjesec dana. Da. Zaborio da je, brate, trkača životinja. Dole! Vidi! Vidi ovo, uzmeš meku. Ja sam izda hlad, nije izdresiran. Džubre, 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 Zdravo Jelena, da si zna da čovjek dnevno u prosjeku vidi oko 4000 reklama. Baš? Ozbiljno da. 4000? Da, da. Jednom danu. I zato Jelena. Opusti se i uživaj, Naksi radio. Jo, hoćeš da znaš, hoćeš da čuješ koja je moja omljena reklama. Imamo li mi prinosa više? Imamo. Imamo li mi bogatstva više? Imamo. Pionir seme, prava stvar za mene. I nas. Pionir seme, prava stvar za mene. I nas. Jeee! Zdravo! Prison boys. Izvini, Poseidon više vam je hlada. Snimi o božanstvo. Ne mene, hvala. Imamo li mi prinosa više? Imamo. Pionir seme, prava stvar za mene. I nas. Nije mi dobro. Ako se sjetiš davnih epizoda, ja sam pričao na koliko mi je baš teško da nađem stvari koje su meni taman, a ja još volim da nosim velike stvari, da su meni velike. Kad ti posljednji put nešto bilo veliko, kad si bio klinac? Ja, da. Baš davno. Uglavnom, poenta priče je da nisam dugo mogao da nabavim duks koji je meni veliki. Ovo, kad ovako nosim, zavrnut ruka, to je zašto mi inače ovako stoji. To je kletva kad imaš 2 metra. Jeste rimo ovo? Nije. Malo. I Saki mi kupio 5 XL dukse, ogromne dukse. I ja sam više nego sretan da ih vidim. To je tipa ono za ljude 200 kg. Nisam daleko, ali opet. Gde su ujeca, gde su duksevi, oni crni veliki moji? Ja sam ruku vode. Ja ono što je dobro. Ja čekam. Opusti se i uživa na si radio. Saki, gde su duksevi da ih vidim, prvo to? Ajde. Oj, oj, šta je to bio? Direkt, malo to si ideš, brate. Do the stanky leg. Oh, ovo će mi biti knap. Ovo će mi biti knap. Brate, ovo sam hteo. To si hteo. Pogled, malo ti će mi veliko. Dobro dan, gospodine. Šta si, dovolj dole, nije tvoja kamera? Nije ovo je. Bukone, a šta bi rekao? Jel, palio kameru i da nam cvajem. Ozmila. Probamo moje dukse. Jeste ljudi. Oh my god. Jesi legenda. Oh my god. Bravo, bravo, neko ruka. Gledaj, bro. Gledaj, god, smrat. I'm a spiritual lyrical skipping and flipping. Ajoj, nemoj više, molim. Koliko od tome, dosta. Boka vrati za vas, brzo hodnik! Gdje je naša? Dobro, jedan manje. Au! Ajde, bej krankovi. Pa baš zbog toga nisam htjela! Ajde, Ludo! Ovo je pijel na bojnju. Ovo ću šta ne bre! Jeco! Ne mogu svu trojicu da ubije! Ne boli. Ja spojim da budem ovdje. Ti ćeš ovo ti maš ulazi? Nema mi tako, nadam se ti da. Gledam na krovu, jedan dan skida, brate, skrovo opet. A normalno uvijek. Ali nema, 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 nema. Ti nisi, Klajda, nisi. Jo, ko me ubio? Fala, Klajda, jako si dobar. Gle sad. Bi... Ali imate neku izjavu u gubitnici? Ajde, beži, bre. Ajde, beži, da iđa kumaš. Jeco, zašto si u ubitničkom timu, zašto neš da igraš samo? Pipri me, Gorin. Imam vidiju. Goce, mi si igramo Goce zarađenu, tako ću sada montira klip.